Direktorka, ja se izvinjam što malo kasnim, imao sam problem, onaj razgovor od manje od pola minuta koji smo imali, policija je videla i eto, u želji da napravimo dobro za ove ljude, ja sam kažnjen, ali to je sad moja muka. Da. Vaša muka je očigledno veća. Maske ima, nema, dezinfekciona sredstva ima, nema. Ukratko i najkraće, maski nema. Ni u jednoj našoj apoteci, koliko sam obaveštena, nema nigde trenutno i u Srbiji. Ali, naravno, to je podatak koji ja imam za Pirot. Znači, naše apoteke nemaju. Mi smo stalno u kontaktu sa Galenikom farmacijom, od kojih smo i dobili centralno količinu od 1500. Naravno, to je vrlo mala količina koja je istog dana prodata. Poslali smo svoje trebovanje, naravno nemamo povratnu informaciju ni koliko, ni da li ćemo dobiti, ni kada ćemo dobiti. Navodno, dobit ćemo. A kome se javljate, izvinite? Galenik i farmacija. Da li postoji neka centrala u ministarstvu ili u vašoj ustanovi da neko komunicira? Preko fonda da ćemo dobiti od Galenike farmacije određenu količinu. A to vam je fond, tako je. I to se i desilo, zaista tako. Mi smo dobili, znači oni su vršili raspodelu po gradovima. Tu količinu smo mi zaista dobili, to je tih 1500 koji sam vam rekla. Da. To su ove obične maske? Obične maske. A da li ste uopšte dobijali one? Mi smo imali, da, imali smo i drugačije nešto maske, karbonske, međutim to je zaista sve prodato malte ne u jednom danu, tako da sada niti smo u mogućnosti da nabavimo konkretno maske. E sad, koje je trajanje? Koliko vremena mogu da se koriste ove obične maske? Ove obične maske 2 do 3 sata, one su, da tako kažem, jednokratne. Znači, ako čovek ima sreću da kupi... Ha, do, to je to, da. Izađe, vrati se. I gde da je koristi? Napolju? U komunikaciji? Pa dobro, to su sad već uputstva koje ja zaista ne bi davala. Tu su stručne službe od strane epidemiologa koji nas svakodnevno obskrbljuju tim informacijama. Dobro, dezinfekciona sredstva i šta tu sve spada? Šta je tu sve? Dezinfekciona sredstva, znači po preporuci Svetske zdravstvene organizacije, najefikasniji je naravno 70% alkohol. Mi njega dobijamo naravno u ograničenim i malim količinama, sporadično, stalno smo u kontaktu sa dobavljačima. Njihov odgovor je kao i moj sada prema vama, kada ćemo koliko čega dobiti ne znamo. Znači, mi stalno imamo trebovanja, dobavljači i oni ljudi, ja ne mogu da zamerim ni njima, oni nama isto to kažu, mi od fabrika, od proizvođača, isto ne znaju koliko će dobiti. Tako da i oni ni nama ne mogu da daju preciznu informaciju koliko će dobiti. Evo, ja pitam kako bi vas pitali možda i naši sugrađani. Ta dezinfekciona sredstva, da li su to za ličnu zaštitu ili za zaštitu... Za ličnu zaštitu. Da. Samo za ličnu. Za ličnu zaštitu. Za zaštitu prostorija... To je opet neka lična zaštita. Svako može svoje radno mesto... Sa tim? Naravno. Količinski, koliko je to veliko? Pa, kažem vam, mi dobijamo vrlo male količine... Ne, boca od koliko? Mi dobijamo velike, pa ili dobijamo od 100 ml do litra. Dobro. Zavisno trenutno šta se ponudi kod dobavljača, mi ne pravimo ni pitanje, ni... Samo da bude. Naravno. Kako se to upotrebljava? Kažu, traje zaštita 5-6 sati, ne znam to. A znate kako, evo i sinoć je bilo o tome puno reči, znači posle pranja ruke da izvrši se dezinfekcija. Tako je. I to je to, mislim. I koliko vremena, ako perete ponovo ruke za sat vremena, dva, bili ste napolju, pitam praktično. O, naravno, kad ste bili napolju, opet bi to trebalo da uradite, ali ne... Što znači treba veća količina za jednu porodicu? No, dobro, sad veća količina ne treba preterivati, ovaj sinoć je lepo i doktor pričao, da ćete to raditi u kući svaki čas. Ja pitam onako kako bi vas pitala neka žena koja je vas sretna na ulici, izvinite, možda su pitanja ispod linije. Ne, nego kažem, ipak su za to nadležni zaista stručne službe koje se zaista javljaju svakodnevno. Javit ćete nam kad bude eventualno nešto stiglo. Ja se nadam sa boljim vestima. Da, ali... Mi zaista činimo sve, kažem, imamo dobre komunikacije sa dobavljačima. I oni se trude nama da izađu maksimalno u susret. Mi takođe
tu istu nameru prenosimo prema našim ljudima, tako da... Evo još jedno pitanje, samo kratko. Sad si podigla malo i raspravu kod toga, ljudi kupuju prave zalihe. Evo moje neko glasno razmišljanje, da se odredi da jedan čovjek može da kupi... Da, mi smo se dogovorili, da. I zaista moram da pohvalim naše ljude. Čini mi se, ja sam evo i jutros po apotekama, nije panična nabavka, jako su razumni. Mi smo se dogovorili, naravno, da se ne kupuju velike količine, nego umereno jedno, dva pakovanja za po osobi. Ali zaista su ljudi razumni.